U našoj prvoj temi danas pričamo o diskriminaciji u odnosu građana prema tom problemu. Prema percepciji građana nije došlo do smanjenja diskriminacije u javnom govoru u poslednje 4 godine. To je jedan od zaključaka istraživanja koje je poverenica za zaštitu ravnopravnosti predstavila javnosti. Poverenica Brankica Janković, naša je današnja gošća. Dobar dan i hvala vam što ste ovde. Dobar dan, hvala i vama na pozivu. Evo, na početku, pre nego što krenemo da pričamo o našoj temi, videli ste sada, ovo nam je upravo stiglo, dakle, naš kolega Mladen Savatović je na ovaj način i fizički i verbalno napadnut, pa kako vi to komentarišete? Da li je to odnos vlasti koji imamo prema medijima generalno se vidi na ovakvim primerima? Ovakvo ponašanje je apsolutno nedopustivo. Naravno, ne želim da generalizujem sada da kažem da se svi odnose neadekvatno prema novinarima, ali ovo ponašanje koje smo sada imali je zaista za svaku vrstu osude, jer svim novinarima i novinarkama mora se stvoriti bezbedno okruženje za obavljanje svoje profesije. Naravno, to važi i za sve nas, ali videli smo da su vaše kolege prilično često bile na meti napada, pogotovo novinari koji izveštavaju sa političkih događaja i zaista ne znam, mislim, i meni je ovo novo prvi put vidim i ne vidim šta je zapravo ispred toga kontekst, ali šta god da je, apsolutno je neprimereno da vas bilo ko, da vam bilo ko preti ili da vas na ovakav način ugrožava, mislim da pokuša da vam otme mikrofon zbog toga što obavljate svoj posao ako vam se neko ne sviđa. Od novinara to mogu da razumem, ali nemate pravo da ga napadnete fizički. Ovo je zaista jedno apsolutno neprimereno ponašanje i zavređuje svaku vrstu osude i istovremeno je apel da se prestane. Da li bi u tom kontekstu trebalo očekivati nekoga iz Srpske napredne stranke ko bi se oglasio i rekao da ovakve stvari ne treba da se dešavaju s obzirom na to da se radi o njihovom članu? Pa bilo bi zaista dobro i bila bi zaista jedna dobra poruka da ovo naiđe na široku osudu, jer ovo sigurno nije nikakvo stranačko pitanje. Ovo je zaista izvan nekakvog stranačkog života i zavređuje osudu svakoga. To mislim da bismo mogli da imamo taj minimalni konsenzus da je napad na bilo koga, pretnja ili fizički napad na bilo kog novinara ili novinarku iz bilo koje redakcije, nešto što je apsolutno zabranjeno i što zavređuje osudu svih. I da, odgovor na naše pitanje je da bi zaista bilo dobro da bude osuđena i od strane one partije koje pripada. Vidjet ćemo da li će biti reakcije. Negde ova priča sad jeste i dobar uvod za ono čemu ćemo mi pričati, a to je izveštaj o diskriminaciji. Ima li prostora da se iznenadimo kada vidimo rezultate izveštaja, kada pogledamo ovo čemu svedočimo prethodnih dana, to je ono što smo gledali u Skupštini 3 dana, nakon toga napad na novinare, pretnje smrću Dinku Gruhonjiću, ispisivanje grafita. To je negde u korelaciji sa tim izveštajem, ako mogu da zaključim. Pa može da se i tako posredno izvede zaključak. Reći ću nešto kasnije te glavne rezultate istraživanja, ali da, mi smo u petak osudili ispisivanje grafita koji zapravo predstavljaju pretnje smrću, jer su i grafiti način na koji se može izvršiti diskriminacija, tačnije dva njena oblika i govor mržnje i stvaranje ponižavajućeg i uvredljivog okruženja, dakle ponižavanje i uvredljivo ponašanje, jer zaista grafiti u kojima se poziva na bilo čiju smrt, dakle proterivanje, mržnju su za svaku osudu. Ja zaista ne želim da ulazim u tumačenje šta je ko je rekao, šta je ko imao nameru da kaže, da li je nešto montirano, da li je nešto izvučeno iz konteksta, kada je rečeno, da li je stvarno rečeno. Mislim da ovo što se desilo, zapravo ta sama pretnja da vam neko napiše grafit ispred kuće koji stvara zaista jedno i uvredljivo i ponižavajuće, ali i neprijateljsko okruženje prema vama je nešto što je zabranjeno i što zaslužuje svaku vrstu osude koje treba da bude sankcionisano. Jer zamislite vi da imate uvek napade na onoga sa kim se ne slažete i ko bilo šta iznese u javnost. Ne sporim, naravno, da zaista svi moramo imati odgovornost za javno iznetu reči, da treba da, mislim, da imamo računa. Da li su se granice sada pomerile? Ovoga je bilo i pre, ali kao da su se granice... Upravo hoću da vam kažem, mene zabrinjavaju ovakvi postupci koji su
pa postaju nekako sve češći. Jer brine me sledeće, dakle vi, ljudi počinju da misle da imaju pravo da uzmu pravdu u svoje ruke, jer oni smatraju da je to što je u ovom slučaju Dinko Gruhonjić negde rekao, je nešto za što su oni ovlašćeni da ga sankcionišu, na stranu o tome što rekao sam vam, neću da uopšte ulazim u tu vrstu sadržaja šta je tome prethodilo, zato što bi to sada zavređivalo nekakvu ovde analizu, ali za Boga. Pa nema niko pravo da vam prijeti, da vas napada i da stvara jedno zastrašujuće okruženje za vas ako se ne slaže sa vama. A da li su i druge institucije poslale takvu poruku? Da li su najviši organi vlasti poslali takvu poruku ili smo čuli potpuno nešto suprotno? Jel tu leži problem što nemamo sa vrha vlasti takvu poruku? Sigurno je, naravno, da je vlast uvek više odgovorna. Ne postoji nikakva dilema da je uvek većina tako da se nosi veću odgovornost. Ali mi je generalno ta napetost i jedna tenzija u društvu nekako prilično velika. I da bi se ona smanjila, zaista mi moramo da tu vrstu tenzije svi zajedno negde smanjimo. Ja sam sigurna, bilo je nekakvih zaista i u javnosti neprimerenih osuda da je neko iz vlasti naredio ili da ne kažem rekao. Dinko Gruhonjić je izjavio da on smatra da to dolazi sa vrha. Znate kako, ja svakako ne mislim da je neko me rekao ili nagovorio ga da to napiše. To mi ne znamo, zato i jeste bitno da se istraži ko je. Jer ja ne bih tek tako izgovarala da je neko nekog nagovorio, zato što je to takođe ozbiljna stvar kada nekoga optužite, a da isto nemate za to dokaze. Tako da mislim uvijek treba biti oprezan. Dakle, zato i jeste odgovorna sada na institucijama da istraže ko je to uradio. Upravo zato da se ne bi stvarala takva jedna atmosfera u javnosti da neko sa vrha vlasti naređuje da se nekome preti i da se ispisuju onakvi grafiti koji svakako predstavljaju govor mržnje. Mene to zabrinjava i zato i jeste važno da spusti se ta tenzija, da spustimo loptu, a da upravo institucije odrade svoj deo posla. I malo pretela sam da kažem, mislim da je jako važno da dovršim. Uzimanje pravde u svoje ruke je nešto što zaista me zabrinjava. Htela sam da kažem nešto, da, sloboda govora naravno jeste između ostalog i naravno ograničena, ona nije bezobalna, nije bez ograničenja, jer je zabranjeno da vi iznosite i govor mržnje i ponižavajuće uvredljivo okruženje. Naravno, zna se kada je neki govor u smislu Ustava i zakona ograničen. Dakle, nemamo takvu situaciju, mislim, kada se poziva na narušavanje teritorijalnog integriteta i suvereniteta itd. Ali želela sam ovo da kažem. I u toj granici, kada neko prekrši granicu slobode govora, i za to postoje institucije koje su nadležne, koje je neko nešto pogrešno rekao, a ne da bilo ko, ne kažem da je to u ovom slučaju, apsolutno ne, nego ljudi će pomisliti da imaju pravo, ljudi pomišljaju ako nemamo adekvatnu reakciju i sankciju, je opasno ako građani misle da oni mogu da idu i da se prete ili fizički napadnu i osuđuju nekoga zbog nečega što je rekao. Dakle, to nije dozvoljeno i to je zaista nešto što je opasno i što zaista moramo da sprečimo i da prestanemo sa takvom vrstom ponašanja i da prosto ljude podsjetimo da nemaju prava uopšte da dolaze ispred nečije kuće i da kažu mi se sa tobom ne slažemo i sada ćemo mi tu da organizujemo nekakve ne samo protestne šetnje, nego ćemo i da ispisujemo grafite mržnje ili da vam pretimo. Ili ispitujemo zašto ste vi nešto uradili. Za to samo postoje državni organi. Molim vas ako možemo to onako da stavimo kao neki minimum oko čega smo se sporazumeli i podsjetili šta je zabranjeno. I sada, izvinite, ja sam prosto sam iskoristila priliku da prosto kažem, mislim da je važno, ali da li me iznenađuju rezultati istraživanja? Ne, zato što nije negde ni očekivano da
iako bismo mi voleli to u instituciji, da se diskriminacija smanji za prethodne 3 godine. Poslednje istraživanje je nešto sada zbog COVID-a malo pomereno, pa evo smo negde ušli u 4. godinu. Inače, na svake 3 godine merimo percepciju građana prema diskriminaciji. I nije, dakle, došlo do smanjenja. Dakle, to je jedan veliki broj građana, kaže, evo, 50% da je uglavnom zastupljena, a 20% da je veoma zastupljena. Dakle, imamo negde preko 70% građana koji smatraju da je ona veoma zastupljena. Mi to nismo izuzetak. Došlo je zbog svih ovih događaja na ovoj globalnoj, dakle, sceni, i moje kolege beleže vrlo slične rezultate. Mi ovo istraživanje je prilagođeno i metodologiji koja koristi Eurobarometar i, dakle, nismo nikakvo izolovano ostrvo. Ne govorim ovo zarad utehe da sada ne treba da brinemo ako je i na nekom drugom mestu takva situacija, ali hoću da kažem da ti trendovi nisu zaobišli ni Evropsku uniju koja i države članice Evropske unije, jer sve moje kolege negde beleže upravo porast, posebno nekoliko oblika diskriminacije. To je i govor mržnje, i rasizam, i ksenofobija, i antisemitizam u čitavoj Evropskoj uniji. Ali evo i kod nas tri grupe građani, ali radi se, dakle, molim vas, o percepciji, naravno. Jasne. Bitno je da kažemo da ovo nisu sada podaci, mada se mnogo toga poklapa sa našom praksom u smislu diskriminisanih društvenih grupa, ali evo, građani kažu da su Romi i Romkinje, dakle, da je ta diskriminacija uglavnom zastupljena prema njima, dakle, prema pripadnicima LGBT zajednice, i druga dva osnova gde oni kažu, znači, prvi je nacionalna pripadnost, ali ne za sve, već pripadnost romskoj nacionalnoj manjini, seksualna orijentacija, zatim imovno stanje i političko opredeljenje, i na petom mestu invaliditet. Dakle, mislim, ovo su tih prvih, evo da navedemo, prvih pet osnova. Iza je odmah i starosno doba. Vi znate da smo mi često govorili o toj diskriminaciji po osnovu starosnog doba. Dakle, i građani je percipiraju kao vrlo zastupljenu, a ta socijalna distanca, dakle, koja se meri, da je najveća prema migrantima, obolelima od HIV-a ili AIDS-a, opet pripadnici LGBT zajednice i Albanci. Dakle, tu smo imali i dalje vrlo visoko, vrlo je slično kao i prethodne godine, gde imamo vrlo veliku socijalnu distancu prema ovim grupama. A vi tu možete videti da i jeste prema tim društvenim grupama često u javnom narativu prisutan. Da, i imamo primere gde često izveštavamo o tome, gde je konkretno bio onaj slučaj kada je policija napala pripadnike LGBT zajednice. Dakle, imamo i u praksi to što u teoriji. I praksa naša potvrđuje također. Praksa naša potvrđuje da i ovo jesu grupe koje nam podnose između ostalog prijave. A i volela bih da kažem ono što mi je važno, i mislim da je vrlo važno što su građani i prepoznali, dakle, kao upravo tri isto diskriminisane grupe, i Rome, i žene, i siromašne. Mislim da je važno, evo, stvari da su siromašni, kada ih pitati ko su najdiskriminisaniji, i navode siromašne na prvo mesto, što mislim da je važno, jer mislim da je ta, nažalost, jedan veliki broj naših građana i dalje živi u riziku od siromaštva, i da su oni možda i neopravdano i zapostavljeni, možda i od strane prosto medija, i da se manje izveštava o toj diskriminaciji po osnovu imovnog stanja. Ovo govorim s toga što mi je ovo prilika da nekako pozovem sve medije da se više bave i tim životnim problemima, i jedan od rezultata istraživanja je da preko 70% građana bi volelo da se više govori o različitim vrstama diskriminacije, različitim osnovama, i upravo svi kažu da misle da se trebamo više fokusirati na naše građane koji spadaju u grupu najsiromašnijih, naravno, i da bi govorili o drugim temama da se govori. Ono što je povezano sa ovim istraživanjem jesu i zakon o rodnoj ravnopravnosti i zakon o zabrani diskriminacije, pa moram da vas pitam, danas je stiglo saopštenje da su učesnici naučnog skupa Pravni aspekti i posledice zakona o rodnoj ravnopravnosti organizacije Srpske pravoslavne crkve i Matice Srpske zatražili od izvršne i zakonodavne vlasti da se pokrene postupak za stavljanje van snage neustavnog zakona o rodnoj ravnopravnosti i spornih odredaba zakona o zabrani diskriminacije. Kakav je vaš komentar na ovo saopštenje Srpske pravoslavne crkve?
Razgovarate sa nekim ko često u javnosti insistira na tome da je jako bitno da pokušamo da razumemo drugu stranu i da ja uvek govorim da treba da nekako uvek obujemo tuđe cipele i da posmatramo i sa neke druge perspektive. I međutim, ovoga puta mi zaista nije uspelo da sagledam zbog čega su odredbe ovog zakona toliko sporne i zbog čega se iznose u javnosti brojne neistine. Počevo od toga da se iznose neistine od toga da se zakon primenjuje tek od juna. On je već uveliko u primjeni, samo deo odredaba se primenjuje. Dalje, imate u javnosti nešto što je toliko netačno i što zaista počinje da vređa zdrav razum, a videli ste da se govori o tome da je ovaj zakon dovodi do, tako kažu, takozvane dženderizacije i do toga da će naša deca sada moći da odu u matičnu službu i da kažu da su odlučili da više nisu tog pola koji im je upisano u matične knjige, već da će doći dečaci, će reći ja sam sada devojčice, ja smo dečaci, da ne pričamo o tome da se išlo toliko daleko, pa me je jedna vaša koleginica sa jedne televizije pitala da li deca mogu da odu i da se prijave da su mačke. Kažu i baloni. Nije šala. Zašto vam ovo govorim? Zato što zaista sam sada zabrinuta za ovoliku količinu ostrašćenosti i po ovom i po svim pitanjima. Zato što je ovo krajnje neozbiljno da se na takav način stvari banalizuju. Prvo, ja sam bila jedna od retkih institucija koja je dala veliki broj primedaba na ovaj zakon. Smatram da je mogao u značajnoj meri da bude bolji. Posebno, te primedbe se naravno nisu odnosile na jezik i smatram da smo svi imali priliku da kažemo u samom procesu izrade zakona i tokom javne rasprave. Ali jeste vređanje, izvinite, crkva ovdje da ima presudnu odluku, može li crkva da utiče na ove izmene koje oni navode? Znate kako, zna se da je Ustavni sud taj koji odlučuje o tome da li donosi odluku, da li je nešto, da li je neka odredba ili da li je neki zakon neustavan u nekoj svojoj odredbi ili u celosti. Ali bih voljela da vam kažem da, važno mi je da kažem, pa ovo zaista, ovo što se priča o javnosti je apsolutno netočno i važno mi je da kažem zato što mi je ovo negde vređanje i svih ljudi koji su tada u tom trenutku sedeli u Narodnoj skupštini. Prvo, ja bih kao institucija, prvo bih mi sigurno vidjeli, kažem vam, da li smo dosta primedaba, neke od njih su usvojene. Pa ja bih prva reagovala da tamo postoji ovakva jedna odredba, da naša deca odlaze i mogu tek tako da promene pol. Ne mislite li da bih, prva bih ja reagovala kao institucija? Drugo, dakle, smatrate da nije opravdano? Pa čekajte, ali narodni poslanici, ja sam sigurna, oni ljudi, naravno, tamo su svaki dan, tu su desetine zakona, sigurna sam da ne mogu sa punom pažnjom da gledaju svaku odredbu. A sam sigurna da bi svi reagovali, da tamo stoji, kako naša deca mogu reći da su mačke, baloni, slonovi, to je već ozbiljno vređanje. Ima mesto da se, naravno, zakon unapredi, dakle, ako nešto tu nije u redu, ali mislim da bi trebalo da ne banalizujemo stvari, da ne pričamo neistine, da ne pričamo da su milionske kazne predviđene za neupotrebljavanje naziva zanimanja u ženskom rodu, što nije tačno. Upravo, moram vas sad prekinuti, imamo malo još vremena. Dakle, ono što se navodi u tom saopštenju piše, članom 10 Ustava propisano da je srpski jezik službeni jezik u Srbiji, dok zakon o rodnoj ravnopravnosti na neustavan način uvodi nepostojeći takozvani rodno osetljivi jezik. Čekajte, naravno da je srpski jezik pobogu službenoj upotrebi, pa nije to nikakve novost. Pa nas dve govorimo o službenim jezikom, a to što ste mene nazvali poverenicu, mislim, ne znači da niste poštovali upotrebu srpskog jezika kao službenog. Ja zaista, evo, kažem vam, pokušala sam da vidim šta je to što će narušiti naš fundament i što će urušiti sve naše temelje upotrebom rodno osetljivog. Rodno osetljiv jezik je nediskriminatoran jezik koji promoviše toleranciju i toleranciju i negde pomaže uopšte rodnoj ravnopravnosti, negde naravno da nije krucijalna, ali svakako utiče na negde vidljivo žena na jedan drugačiji odnos. To je pre svega jezik koji nije mizoke, nije seksistički, koji ne sadrži upravo uvrede. Da li ovo stvara nove podele? A ne da, nema potrebe da se ovde stvori podela, jer jedin, znači, prosto
nema, znači to o čemu se priča, da te više milijunske kazne, one ne postoje. Mi već taj zakon primenjujemo, ima ta odredba, dakle, koja jeste, koja se odnosi na jezik, koja stupa 1. juna i koja stvara najviše obaveza jeste za sistem obrazovanja. Koliko imam informacija, da u tom trenutku također Ministarstvo prosvete nije imalo primedbe, ako bi iko trebao da ima, to i jesu. Oni su pozvani za to. Neko, ali znate u kom kontekstu? Naravno da ako nije pripremljen, vi znate da nam se dešavalo da donesemo zakone da nemate potpuno pripremljeno sistema da primeni odredbu. Po tom smislu treba da date primedbu što se odnosilo na onaj deo oko neplaćenog rada, gde vi vidite da sada ta odredba nije operacionalizowana. Dakle, malo manje strasti i jednog ozbiljnog razgovora u javnosti o svim pitanjima bi bilo zaista lekotvorno za naše društvo, jer ovolika količina ostrašćenosti i podela zaista ničemu dobrom ne vodi, niti mu ima mesta. Mislim da smo mi svi ozbiljni ljudi i da treba ozbiljno o svemu da razgovaramo. To bi se svakako moglo primeniti na dosta stvari kod nas. Hvala vam mnogo na vašem vremenu. I hvala vam. Hvala.